Pojedine dame u našoj zemlji ovih dana imaju najslađe muke, a neke od njih su odabir boje za bebinu sobu, kupovinu benkica i smišljanje imena. Prva od dama sa ovog spiska koja je čula najlepše vesti bila je košarkašica Milica Dabović. Nakon turbulentnog životnog perioda, Milica i njen partner Vuk, o kom nije želela da govori u javnosti, saznali su da će postati roditelji. Sportistkinja je medijima otkrila da nosi dečaka, kom planira da da ime Stefan, a porođaj očekuje za 2 meseca. Upravo tada trebalo bi da stigne i prvo dete sportske novinarke Nine Kolundžije. Šarmantna novinarka i njen emotivni partner Aleksa Gutović trenutno čekaju svoje prvo dete, a Nina je nedavno otkrila da je u pitanju dečak. Njena imenjakinja Nina Janković saopštila je javnosti putem društvene mreže Instagram da će uskoro postati mama. Lepa glumica i njen suprug Mateja Dičić već 3 godine uživaju u skladnom braku, a sada stiže i kruna njihove ljubavi. Kako je Nina istakla, nije joj važan pol, već samo da je dete živo i zdravo. I popularna pevačica i njen suprug Luka Lazukić uskoro će postati roditelji. To će za oboje biti 2. put, budući da oboje imaju po 1 ćerku iz ranijih brakova. Nataša je pre nekoliko dana održala svoj poslednji nastup pred trudničko odsustvo, a nešto ranije je saznala da će roditi još 1 devojčicu.